adresu za novu godinu. Tako da, stvarno vam puno hvala. Imam prvo pitanje za Janjuša. Janjuše, kako su ti rebra? Pa, dobro. Dobro. Bolje. Molim te da kažeš sada, pošto nisi hteo kod drseta mudrosti da kažeš, koji je za drugar zaljubljen u Milana Miloševića? Koji je za druga zarobio kod Milana Miloševića? Ja sam to večer dobio zadatak da otkrijem šta je Milica Dugalić ispričala Mići, da otkrijem šta je ona njemu ispričala. I onda mi je drvo reklo, kako se zove, ko može još otprilike da zna to. I onda sam ja kroz zadrugare ispitao šta je Milica rekla Mići. Onda mi je taj neko rekao da je Marko Miljković gej. Nisam te razumela dobro. Ko je rekao? Milica, Mića, ti ili neko peti? Dobio sam zadatak da otkrijem šta je Milica rekla Mići. Šta je Milica ispričala Mići. Dobio sam taj zadatak. Rekla Milica. Milica je rekla da je Marko Miljković gej. Koju si ti osobu pitao? Da bi saznao. Koju sam osobu pitao? Da. Mikija. I šta ti je Miki rekao? A šta si kutiji kad sam te pitao šta je Milica šapnula? Ja ti ti slušio. U kutiji kad si vidio kad sam te pitao šta je Milica... Pa što sam te to prevazišio, ja sam te pitala ja. Pa to je to. Ko to priča, ljudje, nikad sam to pitao. Ja sam čuo za Marka. Htio sam da mu napišem nešto, rekao moram ti nešto reći šta se priča po kući i onda je bilo to pitanje, rekao sam mu neću naglas da govorim, neću mu napisati na papir i onda to bilo. Marko, ja sam ti direktno pitala. Ne znači da si mene to pitao, si me u kutiji za nas odmah. Šta je Milica rekla, šta je šapnula Mića, Mića, a znali su za to... A ja nisam čuo to od Miće, Milic, ja sam to čuo drugo. Pa eto, to je... Ne, izvinite, ja što sam imala, samo sam ti rekla... To je Milica, znači šapnula Mići, to je Milica, to rekla Mići. Ja što sam posumnjala, ja sam iznjela Mići... Ne znam šta si posumnjala, ja sam čuo šta si rekla. Ne tvrdnju, samo sumnju. Čitala sam direktno emisiju. Ali ne budemo da rečeni šta sam ti ja rekao, da li ja u to veru. Ne, stani Milice, da budu šta sam ja rekao. Ne, nemojte mene u tu priču. Čekaj, Milice, ti si rekla, Milice. Janjus, šta sam ja tebi rekao? Ti, tebe nisam spomenula. Ne, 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 a krenula na mene. To je krenula Milice, znači, to je Milica rekla. To je Milica rekla, već ja nisi dobila pitanje to kako se zove da... Naravno, tu je bila Dušica kada sam dobila pitanje i ja sam pitala. Ne znam, ja ti kažem, sad je Drvo rekao, molim te, otkri, dobio zadatak da otkrije šta je Milica i pričala Mići. To je to, taj zadatak. Ne bude da dobite šta sam ja rekao za to. Onda mene Drvo, ti izvini,